A u toku je veliko geopolitičko prestrojavanje. Francuski predsjednik Emmanuel Macron prilikom dolaska u Peking u zvaničnu posetu Kini rekao je da Evropa ne sme da se distancira od Kine i da je nedopustivo da Rusija ima ekskluzivan dijalog sa Kinezima. Sa Macronom u Peking je otputovala i predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. Glavne teme razgovora, trgovina i Ukrajina. Na drugoj strani, u Moskvi, o strateškoj saradnji Rusije i Belorusije razgovaraju Putin i Lukašenko. Kod predsjednika Ukrajine u Varšavi sa predsjednikom Poljske najavljuje brisanje granica između dve zemlje, Ukrajine i Poljske, Zelenski. I šta članstvo Finske u NATO donosi Evropskoj uniji, a kakve poruke šalje Rusiji? Šta se krčka u globalnom političkom loncu i čije interese u Kini zastupa Macron, Francuske ili Evropske unije? O tome razgovaram sa profesorkom doktorkom Marijom Đorić sa Instituta za političke studije. Ona je moja gošća u studiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Tu je i gospodin Milovan Božinović, nekadašnji ambasador Srbije u Nemačkoj. Dobro jutro, želim i vama. Ja ću reći dobro jutro, njoj je već dobar dan. Želim i profesorki Dragani Mitrović, koja nam se putem videolinka javlja iz Japana. Dobro jutro, da li nas čujete? Dobro jutro, dobar dan, čujem vas i vidim da, vas. Da, vama je dobar dan, ako ne i već predvečer je, jel? 7 sati je razlike. Profesorka, mi smo sada u posljednjih, ne znam, 15-ak, pola sata, su izašle vesti da je Kina sa helikopterom i sa 3 vojna broda koji su primećeni u blizini Tajvana. Imate li vi te informacije? A sve se ovo desilo nakon sastanka Kevina McCartneya i predsjednice Tajvana. Da, pa moglo se očekivati, Kina je najavila da će odgovoriti na ovu posetu i na zapravo zvanični susret koji se desio na teritoriji Sjedinjenih Američkih Država. Kina je upozorila da ovakvi susreti ne treba da se dešavaju, tako da ova demonstracija sile jeste kineski odgovor na susret tajvanske predsjednice Tsai i predsjedavajućeg donjeg doma Američkog kongresa. I dobro, Kinezi, Peking je i osudio ovaj sastanak i vi ste rekli da se ovako nešto moglo očekivati i kada sad uzmemo u obzir ovo i sve ono što se dešavalo poslednjih meseci, šta vi kažete, da li Kina postaje u stvari najvažniji igrač u ovom trenutku na globalnoj političkoj sceni, politički igrač? I ekonomski, i privredni, i vi me demantujete u kojoj oblasti nije. Kina je nesumnjivo velika globalna sila sa ogromnim globalnim uticajem i može se reći da taj uticaj i raste. Pre svega zbog toga što je Evropska unija samu sebe uklonila sa ovakvog mesta, stavljajući se pod kontrolu Vašingtona, stavljajući svoju spoljnu i bezbednostnu politiku u funkciju, dakle, NATO pakta, odnosno interesa Vašingtona, dok su Sjedinjene Američke Države takođe kao najmoćnija globalna sila ponašaju prilično iracionalno, negirajući realnost koja se dešava, dakle, na globalnom nivou. U tom smislu je onda Kina koja nastoji da bude neutralna, da održava kontakte sa svima, da bude aktivna lansirajući različite inicijative mirovne, one koje se tiču ekonomske dobrobiti najvećeg dela čovečanstva, odnosno država juga, rastućih ekonomija, koja je izašla sa planom za razrešenje ukrajinskog sukoba, dok bez obzira na primetbe Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije ipak je u poziciji da svim stranama u ovom sukobu bude prihvatljiva. Dakle, sve to čini uz naravno ogromnu snagu njene ekonomije, što pokazuje sada i ova poseta, dakle, Makrona, jer je ekonomski deo izuzetno bitan u kontekstu ove posete. Dakle, sve to je čini toliko vidljivo moćnim globalnim akterom.
Da. I ako kažemo i znamo dobro da u politici nema saveza ukoliko nema debelog interesa iza njega, kako će se postaviti Kina u odnosu na Evropu po ovom pitanju rešavanja ukrajinske krize? Šta će biti kineski interes? Pa nisam najsigurnija da razumem dobro vaše pitanje, ali pozicija Kine je da ostala manje više ista. Dakle, moraju se uvažiti i interesi Ruske federacije, bezbednostna strahovanja Ruske federacije. U poslednje vreme svakako insistiranje na prekidu sukoba, na nalaženju načina da se okonča sukob. Znamo onaj kineski predlog od 12 tačaka. Dakle, u tom smislu Kina, kada je vezano za ukrajinski sukob, traži rešenje, traži izlaz iz tog sukoba. Naravno, ona bi želela da vidi ono što je teško da će videti, a to je nekakva strateška autonomija Evropske unije. Ona neprekidno poziva svoje partnere iz Evropske unije da se odmaknu od Vašingtona u smislu da imaju nezavisnu, autonomnu poziciju ili barem malo više nezavisnu i malo više autonomnu kako bi postali poseban faktor, međutim i u ovom sukobu, međutim to se do sada nije desilo i teško da će se desiti. Tako da, dakle, mislim da su pozicije prilično čvrste i da se neće menjati pozicije nijednog aktera, nažalost, zbog toga što smatram da je nužno da se promene pozicije nekih aktera kako bi došlo do okončanja ukrajinskog sukoba. Da. Dobro, ostanite sa nama. Šta mi sad možemo da kažemo? Ajde ovako nekim jezikom. Šta se to krčka sad na globalnoj političkoj sceni? Jesu li na pomolu novi savezi? Je li... Ako smo zaključili da je kraj tog unipolarnog sveta, šta se sada dešava i imamo li jasnu sliku ko će na kojoj strani biti? Ja bih rekao da se suviše toga dešava u isto vreme i u većini slučajeva i neočekivano, da bismo mi mogli već sad da izvučemo neku predstavu o tome u kom pravcu će se stvari razvijati. Postoje samo u poslednjih godinu i po dana je svet doživeo iznenađenja ili nekakve nove udarce, da tako kažem, globalne stabilnosti koji su bili nezamislivi od toga da će zemlje jedna drugoj pretiti atomskim oružjem pa do totalnog destabilizovanja ekonomskog poretka do rata, otvorenog rata koji je poznato rat Rusije i Zapada na teritoriju Ukrajine. Dakle, to je već opšte poznata stvar. Dakle, ja bih rekao da je suviše toga se odjednom dogodilo i sad se Kina tu iskrsava kao faktor koji će se za mnogo toga od sad pa u buduće pitati. I to što su oni tako brzo reagovali, simbolično, rekao bih, sa, ne znam, dva broda ili već tako nešto. Tri broda. To je gest, zapravo, kao što je, naravno, potpuno proračunat, politički, provokativni gest da predsjednik Donjeg doma, predsjedavajući Donjeg doma, primi predsjednicu Tajvana. Sve se znalo i sve se tačno odigrava po scenariju koji je bio vrlo predvidljiv i ne događa se sad prvi put. Dakle, ja bih rekao da se kristališe ideja da iz ovakvog konflikta, iz ovakvog obilja sve više pregledivih nestabilnosti po svetu, Kina polako izlazi kao pravi pobednik i čak nema potrebe ni da išta tu naročito forsira. A Zapad i Zapadna Evropa... Hoćete kažete sve ide u prilog? Pa sve ide u prilog. Na kraju krajeva nesmotrenošću, zabludom, sad neću da budem nedelikatan, ja mislim i glupošću mnogih zapadnih politika u ovom momentu. Jer ništa to nije tako misteriozno bilo da nije moglo se predvidi. Ja bih rekao koliko je Zapadna Evropa, odnosno Evropska unija, u nevolji. Mi ne pominjemo dovoljno. Macron je u Pekingu sad. Međutim, i predsjednica
evropskog von der Leyen je također tamo, što je krajnje neobična, rekao bi čak bizarna politička diplomatska akcija. A to nas sve dovodi da se zapitamo ko tamo zastupa čije interese. Ko to kome ne veruje. Macron otišao samo u ime Pariza, a von der Leyenova u ime Brisela, ili su to zajedničke snage kako bi trebalo da budu? Pa to je sad pitanje koje s pravom postavljate i na koje ne možete dobiti jasan odgovor. S jedne strane je Macron neko ko nije potrošio sav svoj pregovarački kredibilitet prema Kini, pa možda ima mogućnosti da sa njima razgovara i drugačije. S druge strane, tu je von der Leyen koja je se profilisala kao ortodoksna, radikalna atlantistkinja, jel da, američki čovjek, da tako kažem. Pa se onda to vidi i po jednoj stvari koju bih presvrstao u bizarne. Ona je jutros pre susreta sa kineskom stranom doručkovala u američkoj ambasadi u Pekingu. Mislim, kao predstavnica evropske vlade u najmanju ruku... Pa je li to pametan potez? Je li to potez jednog ozbiljnog političara, jednog ozbiljnog diplomate, ajde kako god da je sad klasifikujemo u ovom trenutku, ako Macron je po odlasku Peking rekao da Evropa ne sme da se odvoji od Kine i da je nedopustivo da se da ta ekskluzivnost, jeli, pa to je samo Rusima. To je nalog zdrave političke pameti. To je elementarno. Ne možete, vi sve i da hoćete, ne možete bez Kine. Drugo, Kinezi vrlo gledaju simboliku svega. Šta je simbolika ovoga? Je li ovo neki vid provokacije onda? I ono što mi moramo da primetimo i čime u buduće treba da računamo, Kina ima snage da to gleda kao sa jedne suverene pozicije. Ne kažem, ne pokazuje agresivnost nikakvu, ali otprilike, znate, ta demonstracija u Moskvi pre koliko dve nedelje i tako dalje, sa svim onim dekoracijama koje vuku korena, da i to, eto, ne sad zlonamerno primetimo, vuku iz komunističkih vremena, onako sa onom pompom i tako. Sve je bilo nekako teatralno. Da, teatralno. I opet ništa slučajno. Prvo, takav jezik razumeju i kineski i ruski građani. S druge strane, to je ovako jedna, ja čak mislim, elegantna žaoka na račun Zapada. Dakle, hteli su da kažu, mi možemo kako mi mislimo da treba i tako će to i biti. Dakle, čudna vremena, novog, mnogo toga, za sad nedovoljno preglednog, nedovoljno shvatljivog, da ne pominjem druge stvari. Pazite, vi imate takve pojave koje su zaista bile nezamislive pre godinu dana, da će Saudijska Arabija i Iran da sklope diplomatske odnose. Pa to se misli... Ali sve to pod posredstvom Kine. E, zamislite čak jada. Dakle, to je sad problem. Dakle, živimo u jednom svetu... To potvrđuje i ovo što je profesor Kamitrović rekla i što ste vi pričali, da Kina samouvereno, a polako zauzima taj tron. Međutim, hvala Bogu, sa merom. Ali, znate, njihova mera je velika. Da, sve ima kraj, svako trpilo ima kraj. Da, sa merom tome pristupa. To je neki moj utisak u najmanju ruku. E, a ako uzmemo da je Macron pre ovog odlaska na istok, u Peking, se čuo sa Bidenom i da je rekao da su razgovarali zapravo o pokušaju da se angažuje kineski predsednik kako bi se ubrzao završetak rata u Ukrajini. Šta vi sad, evo, čuli smo profesor Kumitrović, čuli smo šta kaže naš gospodin Božinović, da li će u tome da uspe? Kad sve sagledamo ovo šta se dešava, a dešava se svašta velikom brzinom. Prvo da pozdravim moju dragu profesorku, drago mi je da je vidim makar ovako online. Drugo, što reče moj sagovornik, neka teška vremena, ja bih rekla istorijska vremena. Dakle, sigurno sam da će jednog dana u čitankama učenici izučavati ono o čemu mi danas pričamo, ali sve je tako dinamično. Kada govorimo o ulozi Kine, meni se čini da trenutno ona najbolje prolazi u ovom konfliktu, ali također mi se čini da je upravo taj odnos između Amerike i Rusije samo gurnuo
Rusiju u zagrlje Kine i Kinu u zagrlje Rusiju, pogotovo ako znamo da u strateškim američkim dokumentima, znate, imate dva glavna neprijatelja. Dobro, ali ti zagrljaji su veoma interesni, nije to sad... Naravno, pa politika je sfera interesa. Kako se percipira danas Kina? Ona pre svega sebe želi da prikaže kao jednog medijatora, kao jednu miroljubivu zemlju ili da budem preciznija facilitatora. E sada, nije dovoljno... A je li prihvatljiva Kina kao medijator Amerikancima? To sam htjela da kažem. Nije dovoljno da ona sebe tako percipira i da to prihvati Rusija, koju to svakako odgovori zbog onih 12 tačaka. Amerikancima to nije prihvatljivo iz više razloga. Pre svega, Kina jača ekonomski, ali ona jača i politički. Dakle, iz ovog sukoba trenutno vidimo da Kina izvlači vrlo značajne diplomatske poene. Ja ovu posetu gospodina Makrona i gospođe von der Leyen vidim na sledeći način. Prvo, žele da komplimentiraju Kini i da kažu svaka čast, vi se borite za mir u svetu, mi vas poštujemo, ali nakon tih pohvala plašim se da će doći jedna vrsta pritiska koju želi da kaže. Nemojte da vam pada na pamet da slučajno se još više približavate Rusiji. Naravno, da li treba nešto više reći od onog sastanka, dakle, gospodina Putina i Xi Jinpinga, koji je jedna vrsta, rekla bih, najdirektnije podrške Kine Rusiji. I to je malo neobično, tražiti takve stvari od Kine. Prvo, zato što je Kina respektibilna velika sila, a drugo, kako očekujete, ovo je jako bitno da kažem, da Kina se drži po strani i očekujete da ne naoružava Rusiju, što ona još uvek to ne radi, ali ne znači da neće, a da neko drugi naoružava Tajvan. Da li vidite tu neku nelogičnost? Kina nije neka zemlja koja je nerespektibilna, koja će to trpeti. Tako da mislim da Kina uopšte mirenjem, dakle, Irana i Saudijske Arabije ima glavne adute da bude upravo taj medijator u međunarodnim odnosima. Jedino je pitanje da li će to dozvoliti Amerika, koja je dalje najmoćnija svetska sila. I samo bi da se osvrnem na ovo pitanje koje ste malo pre sagovorniku postavili, šta vidimo to zajedničko pregovaranje gospođe von der Leyen i Makrona. Ja smatram da, pošto je politika puna simbola, simboličkih ponašanja i reakcija, da na taj način Evropa želi da pokaže da je jedinstvena. Ali ja se plašim da Evropa sve više postaje, znate, jedna tvrđava. Jedna tvrđava za ratovanje koja... A je li za Evropu, evo kad ste malo pre rekli, je li za Evropu prihvatljiva Kina kao medijator? Za Evropu jeste, ali Evropa odavno nema svoju samostalnost i suverenitet. Dakle, ajde da budemo malo realni i iskreni. A hoće li ova poseta von der Leyenove i Makrona bar malo tog suvereniteta vratiti? Ono što je bitno za Evropu jeste, pošto je Kina najbitniji ekonomski partner, bitniji nego Amerika, nekada je to bila Amerika, jeste, znate, da se sačuvaju te ekonomske veze, postoji jedna lepa mantra u međunarodnim političkim odnosima, a to je da je novac majčino mleko politike. Dakle, Evropi je jako bitno da ima tu ekonomsku vezu sa Kinom iz mnogo razloga. Da ne govorim o industriji čelika koja je bitna za Francusku, za Nemačku i tako dalje. Tako da biće onako na kraju ipak kako Amerika kaže. A mislim da sada Amerika šalje svoje predstavnike u vidu, dakle, francuskog predsjednika i gospođe von der Leyen, da nekako... Znači, vi smatrate da oni idu kao i zaslanici Amerike, a ne Evrope i Francuske? Svakako, jer Evropa odavno nema svoju samostalnu politiku i ona se pre svega vodi američkim interesima. To je moj stav. Profesorka, kada sam vas pitao malo pre šta će biti interes Kine, samo sad da malo pojasnimo, a to mogu i kroz drugo pitanje da vas također pitam. Makron je po dolasku u Peking rekao da Evropa ne sme da se odvoji od Kine i da je nedopustivo da Rusija ima taj ekskluzivni dijalog sa Kinezima. Prvo, kako sad na to gleda Peking? I ako uzmemo u obzir šta u ovom trenutku se sve dešava u svetu, šta je interes Kine? Je li interes Kine da se je li veći interes da se pozicionira kao vodeća i politička i ekonomska sila? Ili, recimo, ako se osvrnemo na sastanak Xi Jinpinga i Putina od pre par nedelja, znamo kakva je tu sve razmena, kakvi su ugovori dogovoreni, pa znamo da će Kina dobijati naftu po mnogo, mnogo nižim, maltene proizvodnim cenama od Rusije. Dakle, šta je tu veći interes Kine? Da ima tu razmenu na tom nivou, po tim uslovima sa Kinom, sa Rusijom, ili da se pozicionira kao vodeća politička i ekonomska sila za šta je pravi trenutak?
Mislim da te stvari nisu u poziciji ili ili. Kina ne mora da bira između dobrih odnosa, izvanrednih odnosa, sveobuhvatnog strateškog dobrosusedskog partnerstva sa Ruskom Federacijom, sa vrlo bliskom saradnjom na međunarodnoj sceni koja traje preko 20 godina kroz Šangajsku organizaciju za saradnju, kroz BRICS, kroz sve intenzivniju izgradnju multipolarnog sveta, uz veliku podršku većine rastućih ekonomija koje žele da se pridruže ovim formacijama, ovim formatima saradnje ili pak da blisko sarađuju sa njima. Dakle, ovo zapravo bliska saradnja Kine i Rusije je deo prosto jedna stvar koja podupire uzrastanje Kine, jer ne samo da odlična saradnja u energetskoj oblasti, uopšte i u, da kažemo, najšire ekonomskoj ravni, već i bezbednost sa susedom sa kojim ima najdužu kopnenu granicu, dakle stratešku sigurnost koju osjeća, zajedničko postavljanje, bliska saradnja organizacije Ujedinjenih nacija i drugim međunarodnim forumima, jednako i vrlo blisko gledanje na budućnost sveta, na to kako svet treba da izgleda danas, a pogotovo sutra, to samo pomaže uzdizanje Kine. U tom smislu smatram da Kina, dakle, nastavlja da vrlo, da kažemo, konzistentno, dosledno vodi svoju spoljnu politiku i da realizuje mnoge od strateških politika za koje se opredelila veoma davno. Dakle, ništa u ponašanju Kine nije novo. Ako mi samo dozvolite, pošto je gospodin Makron već u Pekingu, hoću da kažem da Kina računa da će moći da od Francuske dobije malo onog pragmatizma koji je gospodin Macron pokazao kada je 2018. 2019. u tom prvom mandatu posetio Kinu, kada se intenzivno bavio ekonomskom saradnjom, a i sada je došao sa preko 60 poslovnih ljudi iz vodećih francuskih kompanija. Dakle, svakako je i Francuskoj, koja spada u tri najveća ekonomska partnera Kine u Evropskoj uniji, vrlo važna ekonomska saradnja sa Kinom, i u tom smislu, ma koliko bio besmislen onaj deo Macronove izjave da ne može samo Kina imati odnos sa Rusijom, odnosno Rusija sa Kinom, jer nikom ni drugom nije zabranjeno, svako je mogao da ima kontakte sa Rusijom, i on je imao na početku tako i zagovarao je stav da je to dobro, a prosto od odsustva hrabrosti i velikih pritisaka kojima je izložen, a o tome Kinezi pišu i u samoj Francuskoj i u Evropi, a još više u Americi, odustao od takvog stava. Dakle, taj pragmatizam Francuske, i Kinezi se čak u svojim analizama pozivaju na nasljeđe De Gaulle-a i na to nastojanje Francuske da ipak malo više nezavisna i malo više svoja od drugih evropskih država, a sada Kinezi kažu da je Francuska zapravo njima važna i zbog toga što je ona oduvek imala među zapadnim državama, kako kažu, veće razumevanje za saradnju sa Kinom. Sledeće godine oni beleže i 60 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa, a to veće razumevanje je, kako Kinezi kažu, omogućilo da se nesporazumi i one elementi odnosa gde nema saglasnosti stave sa strane, a da se maksimalno koristi prostor tamo gde postoji podudarnost. I mislim da je to ono gde će Kinezi i ovoga puta pokušati da pozovu Francusku da im izađe u susret, kako bi poseta dala neke rezultate bez obzira na okolnosti, kako sami Kinezi kažu, izuzetno velike izazove i složenosti i trenutka i međunarodnih odnosa, a samim tim i pritiska kome je Macron izložen.
I imam još jedno pitanje za vas. Kina je, kao što svi znamo, predložila ove godine mirovni plan od 12 tačaka za ukrajinsku krizu, gde bi to postepenom deskalacijom sukoba trebalo da dovede i do prekida vatre. I taj plan Zapad je odbacio zbog odbijanja Kine da osudi Rusiju. I ako mi sad svi gledamo u ovu posetu Makrona i von der Leyenove, a prvenstveno Makrona, da će se stvari po tom pitanju promeniti, i ako smo i ovde konstatovali da jeste za Evropsku uniju Kina prihvatljiva kao medijator, ali da ona se odavno, naročito po pitanju izbijanja ove krize, ne pita mnogo, da li zaista ova poseta može nešto na tom polju da promeni? I moje podpitanje neka bude, da li je ova poseta jedna svojevrsna poruka i kome? Da li je više poruka Putinu ili je poruka nekom drugom? Mislim da nije došlo do promene stava Sjedinjenih Američkih Država i vodećih država Evropske unije, pogotovo takozvane nove Evrope, koja sve više uzima maha i zauzima veći politički prostor u okviru Evropske unije. Dakle, nije došlo do promene stava i u tom smislu ne možemo da očekujemo da... Mene je začudilo onaj deo izjave i saopštenja predsjedničke palate predsjednika Makrona u smislu da se on čuo sa gospodinom Bajdenom i da će oni očekuju da Kina da doprinos mirovnom rešenju. Mi smo čuli od Amerikanaca da nije vreme za mirovne pregovore. Dakle, to mi je zvučalo apsurdno, jer do sada je Zapad insistirao samo na jačanju vojnom jačanju Ukrajine i finansiranju rata, dakle, takvom doprinosu ovom daljem razvoju događaja. Dakle, zato oni odbijaju predlog Kine između ostalog. Naravno, ne žele da Kina bude ta ključna država, taj faktor koji će doprineti da se problem reši, ne u ovom momentu. Dakle, mislim da oni još uvek nisu shvatili njihov poduhvat propao ili barem nisu spremni da to priznaju. Sad bih vas molila da mi ponovite pod pitanje. Da. Da li ova poseta, ako ne menja ništa na ovom polju što sam vas prethodno pitao, da li je ova poseta svojevrsna, neka vrsta zapravo poruke Putinu ili nekome drugom? Kome se šalje onda ovim putem poruka? Mislim da Evropska unija pak u tom svom, prosto podsjeća me na neku lutku koja se vrti oko svoje ose, nije baš ni najjasnije kuda to vodi, zašto, ali mora da se vrti, prosto mehanizam je navijen. Mislim da i njima nije jasno šta žele. Naravno, Francuska, kao što smo rekli, želi svakako da nešto uradi, da se ekonomska saradnja nastavi sa Kinom i da bude i dalje plodna. Samo da spomenem da oni imaju oko 700 firmi u Kini. Kina ima preko 1000 u Francuskoj. Ogromna naučna saradnja, istraživačka, studenti, trgovina, investicije itd. Čak zajednički projekti u trećim zemljama. I njima je naravno stalo do toga, obema stranama je stalo do toga. Međutim, ako tražimo neki iskorak u pravcu da oni imaju promišljeno nastupanje i da šalju poruku nekome, mislim da to nije tako, da su želi da dođu zajedno, zato što je, da ne zaboravimo, krajem 2020. godine potpisan opšti sporazum o investicijama i trgovini. Međutim, on je tada zbog sankcija uvedenih Kini od strane Unije vezano za navodno zlostavljanje Ujgura u Xinjiangu zamrznut, nije ratifikovan, a sada čujemo da Evropska unija želi da ponovo pregovara zbog promenjenih okolnosti. Dakle, meni se čini da oni žele napred, ali nisu sposobni jer nemaju konstruktivne predloge, nemaju političku nezavisnost, nemaju jedinstvo i u tom smislu nisu odgovarajuća pregovaračka strana. Sa druge strane, Kina želi da se stvari ovde pomere
i vidjet ćemo u tom susretu tog nesaglasja sa strane Europske unije i pragmatizma i otvorenosti Kine, mislim da ishod ne može da bude naročito povoljan. Da, mnogo vam hvala, profesorka. Hvala na ovom razgovoru. Hvala na pozivu, sve najbolje. I ako sad, kad sagledamo sve ovo, i ako smo govorili protekli godinu i nešto dana, da je krajnji cilj Zapada, prvenstveno Amerike ili NATO, kako god da uzmemo, Kina. Šta Kina iz ovoga svega sada, šta Kina može iz ovoga svega da nauči? Kako da se pripremi za sve to dolazeće? Ja mislim da je Kina pre svega već mnogo toga više naučila nego što se možda mislilo. To je jedna moderna zemlja sa jednom vrlo dinamičnom spoljnom politikom. Dopadalo vam se to ili ne. Mislim da će Kina shvatiti da u ovoj Evropi koja je uniformisana kao nikad, koja je postrojena, da tako kažem, od strane NATO pakta, pa tu ima sad i dva nova člana i tako dalje, da nije uzaludno tražiti u Evropi partnere za jedan fleksibilniji, drugačiji, sadržajniji dijalog. Ja bih podsjetio na sljedeće. Macron je primljen dobro, ili bar u startu dobro u Kini, baš zbog toga što u Francuskoj, na francuskoj političkoj sceni, a mi znamo da inače Macron ima silne probleme tamo u svojoj državi, što svi primećuju, a Kina sigurno, da Francuska pokušava da oživi svoje degolističke tradicije, kako se dogovorilo, znači ipak jednog svog puta koji neće biti tako kontrolisan od strane nominalnog... Dobro, De Gaulle je tu bio jasan prema Americi. Jasan prema svima. Naprimjer, ja ću vas podsjetiti, postoje neka dva ad hoc vojna saveza, nisu baš pravi vojni savezi, ali jesu nekakva vojna saradnja u Istočnoj Aziji. Ne znam, jedan se zove AUKUS, to su vam Britanija, Australija i Japan. Imate ove gde su više Indija, Vijetnam i šta je znam tako neke države. I opet su Britanija i Amerika tu glavne. Francuska nije. Ni u jednom od tih saveza. Možete reći nije to sad Bog zna šta, ali to se sve primeti i sve se to vidi. Čak bih rekao da se i u Nemačkoj, koja nema tradiciju suverenog ponašanja, da se sporazumemo zbog svoje istorije i tako dalje, sad ipak gleda kako je Annalena Baerbock, koja je jedna, kako da kažem, jastreb jedan politički u stvari, malo se sve skupo učutala. Podsjetio bih da je Scholz je bio u novembru, a to nije bilo pre 100 godina, u Kini, nailazio je na kritike svih mogućih svojih, pa i mnogih stranih činilaca. Međutim, on je rekao da neće prekidati veze sa Kinom, jer ne zaboravimo, trgovina Nemačke sa Kinom je kao 10 država iza Nemačke zajedno. Jasne. Znači, to je jedna strahovita. On je čak tražio da se proda jedan deo luke u Hamburgu Kinezima, to je bio skandal, ali uspela je ta njegova vlada da to izgura. Tako da, kako da kažem, u Evropi, kao valjda po nekim višim zakonima, ne znam da li fizike ili čega, kad god vršite neki veliki pritisak, na nekom mestu će se pokazati da je potrebno da se on nekako ublaži i neutralizuje. Ja vidim u mnogim evropskim državama, na primjer ako pratite intelektualne milije tih država i tako dalje, da je neka suverenistička ideja prisutna već do mere da će vrlo brzo biti činilac političkog života tih država. Znači, jača ta suverenizacija. To nas negde ohrabruje i drago nam je to da čujemo. Ali o celoj ovoj konstelaciji snaga i o ovom pregrupisavanju, kako god da ga nazovemo, imamo novi događaj od pre dva dana, Finska u NATO. I ajde pre nego što kažemo šta sad to znači za Evropu, šta sa Rusiju, da li uopšte, a nisam video da se nešto izjašnjavala, kako Kina gleda na ovaj potez?
Pa Kina za sada mudro ćuti. Mudro se, rekla bih, jedna od osnovnih karakteristika Kine. Ali ako mi dozvolite, samo jedna mala stavka, vrlo bitna. Kina je sa Francuskom izvršila finansijsku transakciju u juanima. Kada je reč o nekim energentima, što još uvek nije uzdrmalo petrodolar, koji je glavna valuta nekoliko decenija unazad. Ali o tome se mnogo priča. Brazil je pre neki dan također... Tako da mislim da se sada radi na tome da se uzdrma petrodolar i kada nekome odsečete te ekonomske kanale funkcionisanja, onda slabiti njegovu moć. Naravno, daleko je od toga da je dolar ugrožen, ali vidimo da može doći do takvih pojava. Što se tiče Finske, ja sam se setila da sam otprilike pre godinu dana pričala sa vama ovde upravo na temu da li će Finska i Švedska ući i, nažalost, moje neke predikcije su se pokazale tačnim. A to je da je Finska ušla, a ući će svakako, očekujemo, i Švedska, jer oni idu u tom bezbednostnom paketu zajedno. Pa šta mogu da kažem? Gradi se nova bezbednostna karta sveta i to potpuno drugačija možda nego li što smo očekivali. Desilo se da je NATO, ja mislim, ovde najviše dobio NATO. Dakle, NATO je dobio jednu zemlju koja je vojno opremljena. Finska ima, za razliku od nekih drugih zemalja, vojsku koja je stalna. Dakle, ona vojni rok nije ukidala, iako je bila neutralna. Dakle, ona se vodila onom starom parolom, ako hoćeš mir, spremaj se za rat. Finska je zemlja koja ima vrlo moćnu artiljeriju. Finska je zemlja koja ima 12. Na svetu mornaricu po jačini. Takođe, dakle, ima vrlo sposobljenu vojsku, ima negde oko 23.000 u ovom momentu vojnika koji su spremni. Stalnog sastava. Stalnog sastava, a mogli bi da ima i do 280.000. I šta je bitno za Finsku? On ima taj rezervni sastav od 900.000 vojnika. Takođe, Finska je zemlja koja bi za NATO mnogo značila, zato što bi predstavila jedan veliki pogon za obuku. Govorimo o Laponiji, koja je, recimo, vrlo interesantna da se obučavaju tako surovim prirodnim klimatskim uslovima. Dakle, NATO dobija još jednu stvar. Došao je pred vrata Rusije, doduše nije došao onako kako je možda očekivao kada je reč o Ukrajini, ali je to, vidimo, ostvario kada je reč o Finskoj. E sada, kako će, šta to za Finsku znači? Finska kao zemlja koja ima interesantne i dinamične odnose sa Rusijom, setimo se Zimskog rata, pa je da izgubila tada 10% teritorije u sukobu sa Rusijom. Finska je percipirala sve ove događaje na taj način da i ona može biti ugrožena. E sad, zašto bi uopšte Rusija napadala Finsku, neko bi pitao, pa mi to ne znamo, ali ajde da gledamo iz cipela Finske. Dakle, ona se osjeća ugroženom, ulazi u NATO i na taj način postaje, nažalost, meta potencijalna u nekom budućem svetskom okršaju velikih sila. Ja, nažalost, moram da kažem da to nije nemoguće. I Rusija saopštava takođe jednu bitnu stvar, a to je da će promeniti odnos prema Finskoj. Da li će ono koristiti konvencionalne ili nekonvencionalne metode obuzdavanja Finske? Mislim da će u početku biti nekonvencionalne, Rusiji sada ne odgovara nikakav novi rat, ali činjenica je da će Rusija morati samo da, dakle, militarizuje granicu ka severu svoje zemlje. I molim vas, ovo je jako bitno strateški da kažem. Šta je tu ugroženo? Ugrožen je Petrograd. Petrograd kao velika luka. Jer sada, da biste iz Baltika došli do Petrograda, vi morate preko Finskog zaliva. A Finski zaliv više nije samo Finski, nego ga kontroliše NATO. I mislim da će tu Rusija, recimo, morati da izmesti svoje atomske podmornice iz Murmanska. To će biti vrlo interesantno gledati. To će biti vrlo interesantno. Jeste htjeli na ovo nešto da dodate? Ne, ne, sve. I samo imam, mnogo smo vremena potrošili, zanimljiva je i opširna tema. Samo još jedno pitanje imam za oboje i zamolit ću vas ako može što kraće. Od ovih sastanaka koje smo sve naveli, još jedan nam je ostao, Zelenski je bio u Varšavi, razgovarao s predsjednikom Poljske i najavili su brisanje granica između dve zemlje. Šta sad to znači? Zelenski dalje nastavlja da traži vojnu pomoć bez obzira na reakcije Rusije. Šta znači ovo brisanje granice koje su najavili i uopšte nazire li se išta što bi moglo da, kad sve ovo sublimiramo, da smanji strasti po pitanju ovog problema? Da vam kažem, ja mislim da je Ukrajina do te mere jedna uništena, da budem možda grub. Jesu ovo poslednji trzaj, šta je ovo? Da, dakle, da biste imali granicu s nekim, morate imati svoj suverenitet koji se prostire do sad te granice, pa tamo posle te granice je neka druga država.
Ukrajina je do te mere razorila svoj suverenitet sticajem okolnosti, često i mnogo toga svojom voljom, ili ne znam više čijom voljom, ne znate kad kažete Ukrajina koliko tačno ljudi tamo želi to što mu se sad događa. Dakle, i ovako nisam očekivao da će tu biti neka granica. Dakle, to je sve sad deo jednog simboličnog propagandnog rata kakav se vodi na sve strane, kakvim smo prezasićeni i koji nam sve više sad kaže relevantnih stvari. Dakle, to prosto je nešto što nije valjda nikog iznenadilo, niti će imati nekog uticaja. A ima uopšte neki značaj? Nema. Ne, ja mislim da to nema nikakog. Marija. Poljska je veliki prijatelj Ukrajine, međutim, ja bih mnogo više voljela da evropski partneri rade na tome da se stabilizuje stanje, da prestane rat, a ne da šalju oružje. Međutim, na kraju bih voljela da poentiram. Znate, meni sve ovo što se dešava na međunarodnom planu, kako ste vi rekli to lepo, krčka se. Krčka se mnogo toga u loncu, ali mnogo toga lošeg. Ništa ne vidim dobro. Ja vidim da će ići samo ka većoj eskalaciji sukoba. Vidim ja ne bih želela da budete u pravu, kao što ste bili prijavljeni. Ne bih voljela da budem, ali sam poprilično realista kada reč o ovim stvarima. I znate, rat zapravo predstavlja odluke nekih starih ljudi koji se svađaju, a u rat šalju mlade ljude da ginu. Zato prezirem ratove. Zato prezirem ratove i mnogo bi bilo lepše da i Zelenski, i Poljska, i ceo svet gradi svet bez granica, ali negde će slati oružje, migove, leoparde, tenkove, nego gde će slati neku lepšu pozitivnu energiju i mislim da smo, nažalost, daleko od toga i volela bih da se ova belosvetska elita na kraju dovede pameti i da nas ne gura u treći svetski rat. Ajde da se nadamo i da navijamo da je ovo Nada poslednje umire, ali, boga mi, nisu dobre prognoze. Nemojte taj pesimizam ovog korana. Hvala vam. Hvala vam.